Da li mogu naglas učiti sure ako sama klanjam namaz ili bar polutihim glasom ili sam bolje? Nema smetnje. Žena sama klanja u kući svojoj, klanja ili je tu njeni mahrem i da je čuju da ona uči, nikakve smetnje nema. Klanja onako kako vidi, tišim glasom, malo povišenim glasom, da čuje samo sebe, da je neko čuje od ukućana, klanja tako, nije problematično. Nije to sporno, inša Allahu Teala.